Prvičim informacijama, Nina je poslednji put viđena na Slaviji u ponedeljak u periodu između 14 sati 15 minuta i 14 sati 30 minuta. Njen nestanak prijavila je, u stvari, njena sestra Nina. Nažalost, nije usamljen slučaj nestanja deca u Srbiji. Zašto nam nestaju deca? Kako? Šta se tu radi? Kako da se zaštitimo? Kako da zaštitimo decu svoju? Tema o kojoj ćemo danas razgovarati sa kriminologom Božidarom Spasićem i sa predstavnicom nevladine organizacije ASTA Katarinom Ivanović. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu u ovaj program. Ako ste listali danas dnevnu štampu, evo pročitat ću vam, svaka novina piše različitu vest o ovom događaju. Nina nestala sa ušteđevinom, to piše Alo. Informer piše da je ona možda žrtva manijaka. Onda, ovo su novosti, pobegla zbog loših ocena i naše novine da je sa njom nestalo i 1500 evra. Da li to svako od nas ima svoju istragu? Pa najgore situacija koja može da se desi jeste kada se ovakav neki događaj dogodi, da svako vodi svoju istragu. I zapravo dolazi do jednog haosa u informacijama i ako se radi o nekom slučaju u kome je devojčica ili devojka oteta, one su veoma dragocene za otmičare, dakle za onu mafiju koja je nju sklonila negde privremeno ili nešto radila, veoma dragoceno. I on kaže, vidiš gde oni vode istragu u tom pravcu i tako dalje. Misli da nije dobro da se na ovakav način prezentira stvar, nego jednostavno stvarno treba u javnosti govoriti o tim slučajima. Ali zašto kažete za onu mafiju koja je nju sklonila? Kako znate da je to, ako kažete mafije, to onda je više organizovanih ljudi? Jeste. Kako znate da to nije jedan čovek? Šta je najčešće u praksi? Pa najčešće u praksi, iz posljednjih iskustva govorimo da se radilo o jednom čoveku, nekom patološkim bolesnoj osobi koja je na kraju ubijala takve devojčice, ali neretko se dešava, ne samo u Beogradu nego i u Srbiji, da se u takve situacije umeša i mafija koje takve devojčice trebaju i za porno filmove i za pornografiju. Posebno se to događa u dva vremenska perioda, to je taj kraj školske godine ili taj kraj pred velike neke praznike kada je, ja bih to rekao pod navodnicima, na zapadu velika potražnja za tim belim ženskim robljem. Poznato je da tada devojke iz Srbije masovno odlaze u Austriju, Nemačku i tako dalje. Prema tome, ako se radi o jednoj otmici za koju za sada mi nemamo nikakvih informacija, onda je to veoma loš znak za policiju, s obzirom na činjenicu da je ovo sad se viđena na Slavi, nije viđena na Slavi, nađena negde fotrola od mobilnog i tako dalje. Ne znam šta bi značilo ovo što je uzela 1500 evra, znate šta. U svakom slučaju, u ovakvim situacijama treba pustiti one koji znaju da rade svoj posao, da odrade svoj posao. Naša policija veoma uspešno traga za takvim osobama. Treba isto tako napomenuti za početak ovog razgovora da dok mi razgovaramo o Nini, verovatno u Srbiji još 10 do 15 dece njenog uzrasta, možda malo starija, čak možda i mlađi, su isto tako nestali, ali se o njima ne govori. Imate situaciju u kojima roditelji ni ne prijavljuju. To se još uvek u našem društvu smatra sramotom. Pobeglo mi dete od kuće i tako dalje. To je jedno i drugo, u toj deci se ništa ne zna, ali je dobro da se... Čekajte, kako toliki broj dece nestaje u Srbiji? Dakle, ajde bacimo akcenat nekako da više govorimo o onoj deci koji su potencijalno oteta, kojima preti nekakva velika opasnost. Da ne govorimo o onoj deci koji zbog svojih pubertijskih godina i svega toga što misle da im je veliki problem, pa odu od kuće, kod rođaka, u neki drugi grad na određeno vreme, pa se jave roditeljima za dva dana. Dakle, ne govorimo o toj deci, nego o ovoj kojima preti zaista ogromna opasnost. Mi nismo svesni da su deca zapravo najslabija karika u našem društvu, trenutno najnezaštićenija karika. Mi imamo čitav niz institucija državnih, ja govorim o državnim institucijama, imamo i nevladine organizacije koje treba da štite tu decu, međutim, u svakoj situaciji u kojoj mi, evo sad u zadnjih godinu dana da samo razgovaramo, mi imamo situaciju da je država veoma troma. Ona je veoma spora da rešava neke probleme. Mi smo reći već od otmice one devojčice. Ko u toj državi? Pa, u državi mislim pre svega i roditelje. To su, oni su prvi na spisku, bez diskusije. Prvi su roditelji, a nakon toga imate školu koja je jako neozbiljna. Škola razgovara sa policijom, socijalnim radnicima samo prvog školskog dana kako će deca da pređu školski onaj zebru
da li su bezbedne u saobraćaju. Ne vodi računa, da dok oni razgovaraju o zebri, tamo onaj već diluje drogu sa decom, onaj već gleda onu klinku koju bi mogao da ode, otme ili tako dalje. Prema tome, samo jedan dan se ozbiljno razgovara o deci da ih zaštiti u saobraćaju, a ne razgovara se cele godine ili je to nije permanentan zadatak. Drugo, evo vidim da je jedan koristan podatak za mene, da je u Novom Sadu uvedeno da će se pretresati i đačke torbe. Ono što je interesantno, mnogi će skočiti i reći to su ugrožavanje njihove prava. Ne, to je spašavanje naše dece koja su sada veoma, veoma ranjiva u ovom periodu tranzicije, slabog društva. I vi onda sve oči ovog trenutka su uprete u policiju. Policija nema 1000 ljudi da traži ovu malu. Ona će imati ako se javi da je ona negde nastradala, pa će se ići po livadama i tako dalje. Ali ona nema 1000 ljudi, dakle 2-3 čoveka su angažena u ovom slučaju. U javnosti se to predstavi da je ceo Beograd u potrazi. Dakle, deca su veoma, veoma ugrožena, ne samo u školi, nego i na ulici. Imate čitav niz drugih situacija, bodenja noževa i tako dalje. Škola je permanentno slaba. Ona se ne bavi tom decom. Ovo su deca iz škole. Ovo je čak osnovna škola. Drugo, interesantno, kako to roditelji ne vide, šta rade njihova deca ako uzmemo pretpostavku da će da pobegnu od kuće. Treće, pravi se fama. Evo ja sad prvi put ću to reći. Pravi se fama oko toga ako dete ima neka 3-4 keca, jedinice, da je propast sveta, da će zemlja propasti, on će popraviti te jedinice, ali deca od toga prave problem i to su bili najčešći razlozi za bežanje od kuće. Sada to više nisu veliki. Katarina, da li vas neko kontaktira u vezi sa ovim slučajem? U vezi sa poslednjim slučajem nije. Nismo dobili nikakve informacije juče ni od MUP-a, ni od strane roditelja, pošto ne znam da li ste informisani, mislim, ja bih javnost pre svega informisala da postoji evropski broj za nestalu decu. Dobro. Kojim rukovodi Astra od 2012. godine. To je broj 116-000. Jeste. Znači još jednom, 116-30. Jeste. I to je evropski broj koji funkcioniše u 27 država Evrope. Mi smo prva zemlja koja je uvela ovaj broj van Evropske unije. I broj funkcioniše po principu da se može prijaviti nestanak deteta, bilo kog uzrasta. I šta vi onda radite? Mi tada kontaktiramo pre svega policiju. Dobro. Naša osnovna uloga u tom procesu jeste da obavestimo nadležne organe, pre svega policiju, koja kreće u potragu za nestanim detetom u ovom trenutku nakon 24 časa. I stoga Astra podržava izmenu zakona, to je predlog izmene zakona da se u potragu kreće. Da, reaguje odmah i da... I takođe je uloga nevladine organizacije ovde u savjetovanju roditelja kako da se ponaša, kako da postupi. E, to nam treba. Dakle, imamo sada vremena koliko god vam treba da održimo kurs roditeljima. Da im vi kažete, vi iz vašeg ugla, kako da zaštitimo svoju decu. Kako izgleda psihološki profil deteta koji je idealno za otmicu. Dakle, ajde govorimo sada o otmici deteta. Dakle, šta da kažemo svom detetu, kako da ih zaštitimo? Ono što roditelji, što mi uvek sugerišemo roditeljima, mi ne radimo toliko prevenciju sa decom. Ono što sugerišemo roditeljima kada je u principu konkretno nestanak deteta da se pripreme, jeste da mogu napred da pripreme podatke koji mogu da pomognu prilikom potrage nestalog deteta ukoliko to dođe. Bitno je, na primjer, da imaju fotografiju u digitalnom formatu, koliko je to moguće, da fotografija bude što bolje rezolucije, da uvek prate tokom dana šta je dete obuklo, kako bi znali da kažu šta je poslednje imalo na sebi, da pripreme fizičke karakteristike, zdravstveni karton. Da li je važno da znaju s kim detetom komunicira, telefonom, preko interneta? Jeste, bitno je sad to. To je sad druga neka tema, to je kontrola deteta i koliko roditelji imaju nadzor nad detetom i kako vas pitaju uopšte u kom smeru. Ali za veoma niske uzraste, za malo decu, bitno je da znaju sa kim komuniciraju, koga od prijatelja pozivaju, sada svi imaju mobilne telefone, da im se javljaju redovno. Da li postoji nekakav poseban psihološki profil koji je idealan za otmičare? Dakle, neko koji je poučen u sebe, neko koji je nesiguran? Ne bih rekla da postoji, ja ovako, moje lično mišljenje jeste da ne bih rekla da postoji neki određeni profil deteta koji je, tako reći, profil deteta koji će biti otet. Dobro. Kako da zaštitimo svoje dete? Pa meta, dakle, target su uglavnom devojčice.
To znači da treba praviti taj profil. Sve počinje od kuće. Dakle, ja sam tragao za desetinom deca, dolazili su u moju agenciju, pa smo tragali, na kraju nalazili mrtvu decu i tako dalje. Ili ih nalazili u Nemačkoj, ili ih nalazili dva metra od svog stana i tako dalje. Dakle, zaštititi decu znači, bez obzira na kako će se to shvatiti, staviti decu pod kontrolu. Vi imate često u slučaju da su nam roditelji rekli, znate, ja nisam htela to da ga pitam jer bi se posvađali. Čuj, posvađala se, pa šta se posvađa? Znači, dete, vi u samom momentu dete počinje prvo da se zatvara. Takve smo slučaje. Počinje se zatvara u svoju sobu, vi primećujete da nešto nije u redu. Ili non stop izlazi. A vi ne znate s kim izlazi. Ako pitate gde izlazi, ne znam, ja imam društvo i tako dalje. Treće, evo vi vidite iz ovog posljednjeg slučaja koje je jako sumnjiv u ovoj situaciji, mobilnim telefonom je stvarno moguće locirati u svakom momentu gde se dete nalazi. To roditelji i rade i traže, ne samo od policije, nego i od privatnih detektiva i sami nabavljaju ta sredstva. Međutim, evo vidite, telefon se deca već znaju ili oni koji ih otimaju i angažuju se oko te otmice, oni znaju, oni su eliminisali ovaj telefon kod ove male devojčice. Na tome, prvo je u roditeljskoj kući to ponašanje. Onda je priprema ova, ja sam recimo kod nekih roditelja išao zajedno u kuću, pa smo mi pretresali njegovu sobu da vidimo ili ima nešto neobično. Dobro. Nismo imali neobično. Vi imate često puta roditelji u nekoj samoodbrani kažu njega je otela sekta. To je prevaziđeno. Znate, sekti ne treba ovako derište od 15 godina ili dete ili bilo šta. Ne treba, njoj treba neko ko će doneti novac, ko će doneti bilo šta. Ovako, ovdje se radi ili o mafiji koja već u školskim okvirima zna unaprijed koje je to dete koje je sposobno. Kako zna? Zna tako što se vidi po njenom ponašanju. Znate, ona već puši. Primjera radi, vidi se da tu dosta šminke, ona kad izađe iz škole već stavlja ovolike potpetice, naša deca idu u škole, nisu obeležena. Vi nemate pojma da li je neko dete ide u školu, evo dok smo dolazili sad. Šta znači obeležena? Pa nema nikakvu... Šta nemaju kecelju, mislim? Ma ne mora da ima kecelju. Nijedno dete u Srbiji nema neki simbol, neki, za problem negde neki beč da se stavi da je to učenik. Onda ćemo svi mi drugačije prema tome da se ponašamo. Ja se sećam gluposti, ali dobro, nisam toliko matur. Ali predratnim slikama, vi se sećate, gimnazijalci su imali neke kape, ne znam, devojčice su nosile ovo. Znači, ja bih... Situacija je alarmantna. Kako bi nam to pomoglo? A kako da ne? Pa na ulici bi vam pomoglo. Na ulici bi vam pomoglo u smislu da bi ljudi drugačije gledali kad znate da je to đak. Ima neko obeležje ili neku situaciju u kojoj vi možete to da... Sve je, u otmicama je sve dragoceno. Evo, policija ovdje ne može ništa da locira. Ko zna da ona nije oteta u Rakovici, a da je neko odneo namerno mobilni telefon, ili ja pretpostavljam da se na Slavi locirala po mobilnom telefonu. Pretpostavljam da je to viđena, to je znači viđen njen mobilni telefon. Znači, to je jedno. Kad dođete kod policije, onda je to već sasvim drugačije. To je rutinski. Policija rutinski i tu dolazimo u veliki problem. Nema koordinacija. Škola, socijalna služba, roditelji, policija. Nema nikakve koordinacije. Dobro, koga da molimo sada? Ne vladin sektor, privatnike, državu, policiju ili Boga da se ovo dete nađe? Sve. Moramo sve da molimo i da molimo Boga da što više se... Država je mnogo troma u ovim stvarima. Znate, ona je... Nju treba gurnuti. Evo ja ću se izvinjavam dve rečenice. Ona dva klinca što su tukla čak i Rašu Popov i tako dalje. Država im ništa nije mogla dok nismo mi skočili. Pa davali intervju i rekli, jeste vi normalni, kako nema. Evo kako se može. Kada državu gurnete, ona može vrlo dobro da reguliše. Hoćete vi kao nevladni sektor da gurnete, kako kaže... I državu, i bitno je javnost da se alarmira, i mediji, i građani. Veoma je bitno obavestiti javnost o nestalom detetu. Stoga se, pokrenuli smo inicijativu za uvođenje TIANA sistema uzbune, sad smo ga tako radno nazvali, ali to je sistem uzbune koji je nastao u Americi, još zove se Amber Alert, i 96. uveden da se prilikom nestanka, prilikom prijave nestanka deteta, da li to na broj za nestalu decu ili MUP-u, alarmira cela javnost tako što će se prekinuti program u određenim vremenskim periodima na medijima, drugim promocijima i obavestiti ko je devojčica. Naravno, sve to uz saglasnost roditelja u različitim zemljama, različite uvedene mehanizme. Za sada imamo samo ovaj vaš broj telefona, 116 000. Hvala puno. Hvala vama.